teraću ne do Strasbura, nego do Boga. Ja se svoje dece neću odreći. Ovo je u decembru 2022. godine izjavila Tijana Prizrenac kada je shvatila da i pored toga što ima pravosnažnu presudu da je pravni naslednik embriona posle smrti njenog supruga, još uvek ne može da ih dobije. Punih 5 godina trajala je njena borba. Viši sud u Nišu doneo je u septembru presudu u Tijaninu korist. Embrioni pripadaju njoj i može da ih iskoristi u Srbiji. Tako je glasila presuda. A čiji bi bili da ih Tijana na sudu nije dobila? Šta se dešava sa embrionima ukoliko neko od supružnika premine pre vantelesne oplodnje? Koje nedostatke postojećeg zakona je otkrio Tijanin slučaj i da li ga treba menjati da se put do potomstva olakša i nekim drugim ženama koje imaju, nažalost, sličan problem? Moje gosti u Uranku su upravo Tijana Prizrenac Nedeljković i njen advokat Srđa Šćekić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Kako se osjećate, Tijana? Dakle, evo, ja sam ukratko, recimo, za sve one koji ne znaju za vaš slučaj, rekla šta je i o čemu je reč i nekako nam je jasno kakav ste put prešli, ali koji osjećaj, evo, danas, dakle, sve je rešeno, imate embrione vašeg preminulog supruga i kako se osjećate? Bila sam srećna pre jedno dve nedelje kad se sve to desilo. Sada kad se već utisci slegli, osjećam se ponosno što sam izdržala i što sam uspela da ovako nešto uradim. Meni je to potpuno neverovatno, a verujem i ljudima oko mene. A šta se u stvari desilo? Ajde nam ispričajte vašu priču. Desilo se to da suprug i ja smo nakon njegovog dugogodišnjeg lečenja tumora saznali da on ipak može da ima potomstvo. Otišli smo na kliniku u Leskovcu. Mi smo iz Beograda inače, ali nam je trebao profesor Stojković kao jedan od vrsnih genetičara da vidi da nema nekih oštećenja zbog hemioterapije koje je citostatika koje je dobio. To se dešava u periodu među 2016. i 2019. Mi pravimo, ostavljamo semene ćelije, jajne ćelije, pravimo embrione, dolazimo do samog kraja procedure, to se zove embriotransfer, i u tom momentu moj suprug, nažalost, pozlilo mu je, hitno se smešta na VMA i nakon 20-ak dana on je preminuo. I tada kreće to beznađe i ta pravna zamrzlama, bukvalno mogu da kažem zamrzlama, jer niko nije znao šta sa mnom da radi. Zakon jeste lep. Ali čekajte, doći ćemo i do zakona. Dakle, vama je suprug preminuo kada? U februaru 2019. Dobro. Trebalo je da imate intervenciju zakazanu za kad ste imali vraćanje? To je bilo u januaru. On je 29. januara hospitalizovan. Mi smo trebali početkom februara, znači par dana posle toga, da imam embrion transfer i da... I da vidite da li ste trudni ili ne. Mislim, bilo bi potrebno možda 10-ak dana da vidimo da li su embrioni primili, ali u tih nedelju dana je sve trebalo da bude gotovo. Međutim, suprugu je iznenada pozvalo i mi se vraćamo za Beograd i saznamo... On je preminuo. Da, 20-ak dana nakon toga, ali moraju uveliko da bude smešten u... Da, ali više je moje pitanje ovde, dakle, da li vi odlažete taj embriotransfer u tom trenutku kada njemu nije dobro? Moramo, smo hitno išli za Beograd i ja se u suštini o njemu i staram tih 20-ak dana, zato što je on smešten u sterilnu sobu, komplet je bio zatvoren i svi lekovi, sva odeća koje je trebao da menja, ja sam to donosila. Dobro, i vi kažete odlažem ovaj embriotransfer za neki drugi datum, javljam vam kad. Da, to je i bio razgovor sa klinikom, oni su upućeni u moje stanje, u suprugovo. Čujemo se kad Marko bude malo bolje, zato što je to opet bio priličan stres za mene. To je bio i savjet lekara da mi sačekamo sa embriotransferom, jer ja u trenutku saznam da mi je suprug umire. Poslednje što želim da radim je da ostajem trudna, jer postoji opasnost da od stresa se ne prime embrioni. Ja nisam htela da ih rizikujem. Ali vama niko ne kaže od lekara da znate, pošto vam je suprug loše, ne daj Bože, ukoliko premine, nećete moći da radite embriotransfer? Ili kažu? Kažu mi pravnici sa klinike, jer su oni čitali zakon koji je donesen 2017. da slučaj kakav će se meni desiti prvi put na njihovoj klinici, oni ne znaju u zakonu kako da ga objasni, ne znaju kako da me savjetuju i da ću možda imati problema kasnije sa celom procedurom i nastavkom procedure sama ako se Marku nešto desi. Dobro. A u zakonu piše šta? Ajde, vi kao pravnik mi recite. Dakle, da sad ja ne tumačim i ne čitam zakon, šta piše tu? U zakonu piše, za Tijanin slučaj zaista ne piše ništa određeno. Znači,
gde nastaje problem? Moramo pojasniti da postoji razlika između homolognog i heterolognog oplođenja. Homologno je kada jedan par, da li su bračni, vanbračni, drugovi, nije bitno, prosto par od svog genetskog materijala dobija potomstvo, oplodi se, znači, jajna ćelija, nastaju embrioni i tako dalje. Ukoliko ne mogu od svog genetskog materijala da naprave embrion, oni pozajmljuju, da kažem, od drugog para i to se zove heterologno oplođenje. Pozajmljuju bilo spermatozidi ili jajne ćelije. Ako ni u tom slučaju ne može, može da se napravi embrion, može se, da kažem, pozajmiti čitav embrion od nekog drugog plodnog para. Zakon kaže da taj bilo par koji im donira embrion, bilo pojedinačno muškarac ili žena koji donira svoj genetski materijal, moraju biti živi, što je negdje i u redu i logično. Ono gde nastaje problem je što je došlo do pogrešnog očigledno tumačenja od strane upravnog organa koji nadzire rad klinike, to je Uprava za biomedicinu Ministarstva zdravlja, koji se prosto uhvatio za tu odredbu da davaoci moraju biti živi. To je u redu. Ali Tijana i Marko nisu davaoci. Oni su od svog genetskog materijala napravili embrione. Zakon prosto nije predvideo šta se dešava u situaciji kada neko od njih premine. I moment u kom se Tijana nama obratila, meni i kolegi Nikoli Rusiću koji je zajedno sa mnom radio na ovom predmetu, je negde krajem 2022. godine. Mi smo još neko vreme probali, da kažem, da apelujemo na upravne organe, da probamo da razjasnimo. Na kraju smo tužili krajem 2023. A što? Šta vam kažu? Dakle, zašto? Jer nije, dakle, nije vaš slučaj prvi o kojem se pričalo u medijima. Dakle, sličan slučaj je imala i Ana Marković, žena koja je prva dobila presudu u sličnom postupku i nekako uspostavila novu sudsku praksu. Ajde to tako da kažemo, kad je tumačenje zakona, onda je važna sudska praksa. Jeste. Ali šta vam kažu ljudi iz klinike, dakle, koji ne verujem da žele loše vama, nego samo njihov pravni tim, jel tako, to tumači na drugačiji način? Vidite, ja ne znam kako njihov pravni tim to tumači, ali oni su prosto pod nadzorom Uprave za biomedicinu i vezani su njihovim mišljenjem. A to mišljenje otprilike kaže ne može, pošto davaoci moraju biti živi, a Marko nije živ. Pri čemu, ponavljam i mislim da je dosta jasno da sam objasnio, da Marko jednostavno nije davalac. I mi tu shvatamo da imamo jednu situaciju koja se pravno gledano zove pravna praznina, a to je zakon zaista nije predvideo šta se dešava u Tijaninom slučaju. Nije rekao, treba da se nastavi, ali nije rekao ni ne treba. Da. I vi znate da ćete imati problem, međutim vi ste u žalosti, vama je preminuo suprug, vi ne razmišljate, pretpostavljam, u prvih nekoliko meseci o što o pravljanju deteta, do momenta? Do momenta, u suštini, tih nekoliko meseci ja sam išla do Uprave za biomedicinu i bila na relaciji sa klinikom i sa Ministarstvom zdravlja, jer ja nisam razmišljala da u tih par meseci odmah odem na embrion transfer, nego da vidim konkretno da li ja treba te embrione u ostavinsku raspravu da stavim. Ja sam baš bavila sam se pravnim pitanjima, jer to me je nekako i držalo da nastavim. A jel postoji neki ograničeni vremenski period koliko klinika čuva vaše embrione? U zakonu da. Postoji vremenska odrednica od 5 godina i tih 5 godina je isteklo ove godine, ja mislim, u januaru. Ali tih 5 godina je trajalo i evo, mi smo došli do kraja na svu sreću u tom vremenskom periodu. Čekajte, ako zakon se ovako tumači na ovaj način, kako se onda radi ostavinska rasprava? Mislim, ako vi nešto ne možete da koristite, je li tako? Zakon to kaže tako. Šta vam kažu u ostavinskoj raspravi? Imamo slučaj gospođe Ane Marković i Danijele koje su svoje embrione, mislim da u tih 6 meseci kad se pokreće ostavinska rasprava, one su uvrstile svoje embrione u ostavinu i to je isto presedan da su sudije u njihovim slučajima to prihvatile kao deo nasljeđa i kao deo ostavine. Ja ih nisam stavila u ostavinsku raspravu jer sam smatrala da po sili zakona ja svakako su moji, ti embrioni nisu samo embrioni mog pokojnog supruga, nego su i pola moji i isključivo se vraćaju u mene. Nikako se ne bi vratili u mog supruga da je živ.
Da, da. Dobro, dakle, i to smatrate vašim. Upravo. Međutim? Međutim, imamo tumačenje zakona koje je meni taj član, sporni član 47, koji govori da davaoci moraju biti živi i mi se bukvalno 3 godine preko medija i preko dopisa objašnjavamo zašto taj član 41 ne treba tako da se tumači i ko su davao. A jeste vi u nekom momentu poželili, pozvali ih i rekli ja hoću da uradim sada transfer, hoću da imam dete? Ja sam to i pričala sa klinikom. Oni, nažalost, da ne bi izgubili dozvolu zbog mene jedne, jer klinika u Leskovcu dolaze ljudi, ceo dole južni region, dolaze ljudi iz Makedonije, dolaze ljudi iz Bugarske. Ne mogu i niti sam ja žela da dozvolim da se rizikuje poslovanje klinike i da ti ljudi ostanu bez tako dobrih lekara. Tako da ja sam rekla, čim ih dobijem, ja dolazim. Ali to je, evo, potrajalo 5 godina. Dobro. I, a pretpostavljam da i lekari nisu, kako da vam kažem, bili protiv toga da vi to uradite. Oni samo ne mogu pravno, formalno to da pokriju, ja? Na svu moju sreću, ni javnost, ni lekari koji su sa mnom bili u kontaktu, niko nije bio protiv, jer je to jednostavno prirodan tok stvari. Ono što sam ja objašnjavala, da sam ja prirodnim putem ostala trudna i da je suprug preminuo, mene niko ništa ne bi pitao. Jedino ovde što mi koristimo savremenu tehnologiju i tu je, u tom momentu je nastao problem, a ne ko je mrtav, ko je živ. I kad pozivate u stvari advokata u pomoć? Mi smo, pošto smo drugari, oni su znali od 2019. moju priču, ali sam ja insistirala da ne tužim kliniku i da ne idem po sudovima, jer sam smatrala da će sudski proces da se poprilično dugo da traje i da ću ja možda za tih 5 godina vremenskog roka imati više sreće sa dopisima, sa apelovanjem na nadležnost. Sa dogovorom. Upravo, pa dogovor. Zato što u jednom momentu ja mogu da kažem čak i da je bio dovoljan jedan dopis klinici da se moj problem reši. I da nastavimo da radimo na izmenama i dopunama zakona ili na pravilnicama i sl. A šta oni vama kažu? Vi kažete, pa dobro, evo, ja ne mogu da uzmem ove embrione, šta ćete uraditi s njima? Šta vam oni kažu? Šta je procedura? Mislim, ako nisu vaši, čiji su? Jel treba da se uništavaju? To je ono na što oni nisu imali odgovor. Može da se u embrioni ili jajne ćelije, semene ćelije, mogu da se unište samo uz potpis. Konkretno za embrione treba 2 potpisa. Jedan je moj, jedan je suprugov. Suprug je preminuo, ja drugi potpis neću dati. Samim tim ni klinika, ni ministarstvo, ni uprava ne smeju da diraju embrioni, ne smeju da ih unište. Nikada? Da. Ili u tih prvih 5 godina? Nikada. Nikada? Nikada. Zato što nemaju potpis. I oni mogu da snose krivičnu odgovornost ako nešto urade, a nemaju moj potpis. I ni suprugov. I mi smo došli u jedan pravni limbo i kao šta ćemo i kako ćemo, niko nije teo da rešavamo dalje taj problem. I na koje se vi, osim što postoji taj pravni limbo, kako kaže Tijana, na šta se vi pozivate? Dakle, na koji zakon, na ustav, ne znam, na šta? Tako je, tako je. Znači, bitno je, to bi se samo malo vratio što ste pomenuli slučaj Ane Marković. Znači, ona je izgurala svoju priču po potpuno drugom osnovu u odnosu na naš. Znači, ona je to uspela da, drugom osnovu, da uvrsti u ostavinsku raspravu. Sad, tu se postaje pitanje šta se nasleđuje. Nasleđuju se stvari i prava. Ono što je uspela Ana u svom postupku je da dokaže da je embrion sui generis stvar. Sui generis stvar je neka stvar koja je specifična i koja je neki izuzetak u odnosu na pravilo. U tom smislu, Tijana kada je svoju ostavinsku raspravu sprovodila, to prosto postupajući javni beležnik nije ni razmatrao da uzme u obzir. Zašto je još bitno? Znači, čim imamo 2 različita načina da rešimo istu situaciju, očigledno da taj zakon ima određene rupe. Što se tiče, dodatno, mi zaista kada smo ušli u postupak pisanja tužbe, videli smo da praksa neka sudska po pitanju ovog zakona zaista ne postoji. A postoji u Evropi? U Evropi postoji, rešena je na najrazličitije načine. Moram kažem, Tijana možda bolje zna kako u kojoj zemlji, ali rešavano je od varijanti da se ovako izgura kroz sudski postupak do toga da je u zakonu eksplicitno predviđeno da li može ili ne može. Što se tiče pitanja kako smo mi to rešili, mi smo tužbom, znači, tražili da se obaveže klinika da nastavi postupak, jer smo smatrali da šta se radi kad imamo pravnu prazninu, gledaju se neki viši i slični pravni akti. Znači, Ustav Republike Srbije propagira pravo na rađanje, pravo na život. Sama načela ovog zakona o biomedicinski potpomognutoj oplodnji, znači,
propagiraju pravo isto na rađenje, zaštite interesa deteta i tako dalje. Mi smo jednostavno smatrali da obzirom da je Tijanin pokojni suprug dao saglasnost za postupak biomedicinski potpomognute oplodnje, što je obavezno, i nikad ga nije povukao, i onda otvaramo i ovo pitanje što je Tijana rekla, a šta, da li oni mogu da se unište ako ne mogu? Znači, imamo ih, ne mogu da se unište, zakon ne predviđa šta je, ali neka, da kažem, ustavna načela nas pozivaju da zaključimo da je logično da se taj postupak nastavi. I ono što stvarno moram da pohvalim, što je zaista u mojoj profesiji baš redak i svetao primjer, jeste brzina odlučivanja sudova. Znači, mi smo krajem 2023. pokrenuli postupak pred Osnovnim sudom u Leskovcu. Tražili smo i privremenom merom da se zabrani uništavanje tih embriona. Sud je po toj privremenoj meri odlučio jako brzo, mislim u roku od par nedelja. Presudu smo imali već u aprilu, čini mi se, 2024. Klinika se žalila. A jeste? Jeste, žalila se i prosto oni su... Pa vidite, ja moram da kažem i to da smo mi zaista sa advokatima klinike imali jako korektnu saradnju. Oni prosto su morali taj postupak da isteraju do kraja, da se drže onoga što je stav upravnog organa koji njihov rad nadzire. Apelacija u Nišu je također odlučila relativno brzo za naše uslove, znači već pre 3-4 nedelje u septembru, i u suštini oni su, ajde da kažem, lepo su preveli to sve što smo mi tražili, rekli su nesporno je veći interes da se dete rodi nego da ima oba roditelja. I upravo su se držali toga što smo i mi isticali, znači saglasnost je postojala, embrioni su nastali, davaoci nisu Tijana i njen muž, nego su lepo vratili na te uvodne odredbe zakona o biomedicinski potpomognutoj oplodnji i zaključili da ima pravo da nastavi. Znači, zakon treba da se precizira, ali on nije toliko loš ako bi ga neko detaljno čitao od uvodnih odredbi. Da, dobro, samo da taj neko ko čita ne čeka 5 godina da ga neko... Da. Odnosno, taj neko ko treba da, nad kojim treba da se sprovodi zakone, treba čeka 5 godina. Samo mi recite ovako, dakle, embrioni su Tijanini sada. Jest. I ona može da radi sa njima šta želi. Mi smo presudom izdejstvovali to da je klinika obavezna da dovrši taj postupak. Aha, dobro, znači nije da Tijana može sad da uzme te embrione i da, ne znam, ih nosi u inostranstvo ili... Ne može. Mi smo tražili... A jel bi mogla da ih uništi da želi? Opet imamo i tu pravnu prazninu, trebaju nam oba potpisa. Pa zato vas i pitam, da. Znači, vi ste u stvari pravno izdejstvovali samo da Tijana može da ih koristi. Tako je. Pa vidjet ćemo sljedeći ko bude hteo da uništava, verovatno će morati da prođe nešto slično. Da, pa to stvarno neverovatno. I čekajte, šta je vaš plan sada? Da ih iskoristim. Da probate da dobijete bebu, ja? Da, to je tamo gde sam stala pre 5,5 godina, sad ću i da nastavim, nažalost sama, ali... Ja sam tada u tom momentu gledala te embrione kao potpuno čudo koje nam se desilo, jer su mom suprugu rekli da nikad neće imati potomstvo. I ja tog čuda nisam mogla da se odreknem, evo, nakon 5,5 godina sam ih dobila nazad i jednostavno, naravno, da ću da to jedno čudo iskoristim. Da, koliko imate... tih embriona. 10. Da, 10 embriona. Zato sam toliko bila i uporna. Da je 1 i 2, i za 1 i 2 bi se borila, ali 10 embriona neću da dozvolim da se nešto desi njima bez mog pristanka. Da li je vaš suprug, sad možda je to preintimno pitanje, da li je bio svestan da može da umre? Da. Da ste vi razgovarali o tom? Da, mi smo imali razgovor sa lekarima, odmah su mu rekli da je to vrsta leukemije na koju neće moći da mu pomognu i rekli su nam da pripremimo, da se pravno pripremimo, čak i lekari na VMA su nam to rekli. Ja sam morala mog supruga 7 dana pre nego što je preminuo da obavestim, pošto sam razgovarala sa klinikom za vantelesnu, da ćemo imati problem sa zakonom ukoliko on premine. On je bio svestan toga da ću ja verovatno ovakvu neku borbu i voditi. I? Šta je želeo? On je meni rekao da samo ja odlučujem i da veruje. Mene sam ja i on, meni i ja njemu smo bili savjetnici kroz život i kroz posao i on je rekao ja sam potpuno
znam da će ti sposobno za sve to, ali molim te, sedi sama i odluči da li stvarno želiš bez mene. Ja te podržavam. Vi želite bez njega? Da. Mislim, ja se ne osjećam da sam bez njega. Njegova familija, prijatelji, kumovi naši, svi su tu. Ja čak i kad nešto radim ili kad nešto odlučujem, ja čujem njegov glas i dalje sa njim razgovaram. Koliko smo mi bili pre svega najbolji prijatelji. Tako da... Da, koliko ste bili u braku dugo? Samo 2 godine, ali smo 12 godina bili u vezi. Dobro, pa dobro. Znači, bili ste u stvari 14 godina, tako, zajedno. Dosta je 14 godina, da. I verujem da jako dobro znate šta je to i što bi on želeo u ovom trenutku. Jel planirate da tužite nekoga za izgubljeno vreme? To jeste bila jedna od ideja, ali ja bi radije da prestanemo da se tužimo i da konkretno sednemo i dogovorimo se kako ćemo da izmenimo zakon. Ja imam predloge, tako da njihova pravna služba imaće stvarno minimalno posla, jer sam ja već spremna za ovih 5 godina kako bi zakon konkretno trebao da izgleda i pravilnice i sl. Da. Dakle, više li bi volila da sarađujemo nego da se tužimo. Dobro. A koliko dece biste volili da imate? Bio je plan svih 10 da iskoristim pre 5 godina, ali sada ćemo vidjeti koliko će moje reproduktivno zdravlje da mi dozvoli da ih iskoristim. Koliko imate godina? 38. Dobro. Da vam kažem, u najboljim ste godinama, tako da imate vremena, imate vremena čak i za 10, neko će vam reći. Pa, da. Pa imate, što? Teoretski da, vidjet ćemo u praksi kako ćemo da izvedemo. Da. Kad planirate? U toku sledeće godine. Da, pa dobro, to je sad, za par meseci, treba i pripremu da imate. Jeste, potrebna je priprema tela, potrebna je u stvari psihofizička priprema, tako da ja želim da sebi da dam što više oduška, da odem tamo srećna, zdrava i psihički stabilna za to. A sad ste srećni? Sad sam presrećna, zdrava sam, radimo na tome i samo znači još psihički da budem kompletno spremna za ono što me čeka. Želim vam mnogo sreće i mnogo vam hvala što ste došli. Hvala vam na pozivu. I hvala i vama što ste bili u Ranku. Samo je bitan jasan cilj u životu. Upornost, da. Upornost ovde, a ovo ne biste izgurali bez jasnog cilja i bez upornosti. Recite mi samo za kraj ovo malo pre što je rekao vaš advokat, kako se u Evropi rešavao? U Evropi postoji jako malo sudske prakse. Postoji u zemljama koje su to izričito zabranile, poput Nemačke i Austrije. U zemljama gde je to dozvoljeno, oni nemaju sudsku praksu jer su oni od starta u zakonu to regulisali. Regulisa se tako što se potpisuje saglasnost na samom početku van telesne procedure. Odmah se zna, partneri se izjašnjavaju da ne želim da se koristi posle moje smrti, da želim da se koristi i pod kojim uslovima. Znači, mi imamo, bukvalno možemo da prepišemo zakone koji postoje na nivou Evropske unije. Da. Mnogo vam hvala na gostovanje. Hvala i srećno. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.